Jo, sećam se svog 30. rođena koji je bio mnogo, mnogo, mnogo davno, znači pre 32 godine, da, pre 32 godine je bio 13. rođendan. To je iz nekih minulih vremena i ja sam ga proveo, naravno, sa školskim drugovima iz razreda i tada nije bilo, mislim, nikakvog odvajanja, nego svi smo išli kod svih na rođendan. Tako da ceo razred dođe kod tebe na rođendan, ti ideš kod drugoga, mame prave sendviče, pišu ovaj majonezom i kečapom po sendvičima i to je bilo tako, u kućnoj atmosferi. Pa budući da je 13. rođendan najsrećniji rođendan i pa puno posetilaca, nove brendove da dovedete, da proširite centar ako možete, ako za to postoji mogućnost, puno zakupaca, dobre zabave, interesantnih programa. Pa ja uvek volim da dolazim, jer baš ja kad sam bio mali, i baš za taj 13. rođendan, Mercator je uvek bio sinonim dobre kupovine, kvalitetne. A i sada je Mercator drugačije mesto druženja i kupovine nego neka druga mesta.